Proverimo. Izgleda prilično odvratno. Da, jeste. Uj. Pojedinačno su mnogo ukusniji. Mislim da ću da zagrizim pljeskavicu sa druge strane. Stani, to je protiv pravila. Treba da ga jedeš sa čokoladom. Dosado. Zašto uništavati tako ukusnu hranu? Radije bih pojela hamburger i čokoladu odvojeno. Ali ako je potrebno... Uj, kakva gadost. Joj, nikad nisam mislila da ću biti toliko nezadovoljna hamburgerom i čokoladom. Odvratno. Nemaš pojma kako smešno lice imaš. Ali eto, uradila sam. I ja imam jedan vrlo lukav plan.